Dobroveče. Dobroveče. Kažete o apsolutno najpopularnijim izmišljenim likovima svih mitologija kao i slovenske, a to su, jel te, vampiri. Jer imate neku priču iz svakodnevnog života, nešto što vam je baba, tetka, strinjka i tako te fine žene ispričali dok ste bili mali, plašili vas, malo vas motivisali možda ili tako nešto. Koje su vaši utisci? Bili bismo zahvalni da čujemo po nešto od vašeg ličnog iskustva sa vampirima. Pa evo, prvo da poželim dobroveče i dobrodošli. Ako ste dobrodošli uopšte na vampirsko veče, mislim nije vampirsko veče, nego razgovor sa vampirima, o vampirima. Mada svesni se da više manje čuli ste ovaj glas, to vam je ženski poznati glas, tako da svi znate onaj vic o uđu dva vampira, nije ni bitno uopšte. Ja lično, kao ja, evo, koji postojim ovde, nisam imao lično iskustva sa vampirima. Ali sam čuo razne priče, jako su ozbiljne te priče bile, mogu vam reći, čak pomalo i plašljive onako, znači, na jezera vam podiđe onako ispod majice, onako kao da vas nešto pipka u tom trenutku, da vam gamiže, da vam silazi, znači niz, ono, popnem se na vrat, pa krene vam silazi onako, znači da vas gazi. Mislim, evo, konkretno primer, i kad pogledate sve vampire koji su inače obelodanjeni kao Tom Cruise, mislim, znate intervju sa vampirom, to je njegov autobiografski film. Realno, oni su svi uglađeni, fini, 4 zuba, očnjaci, klasično, vučijak, kopija, to je to, znači, nema tu šta da se priča, znači, ne pričamo mi o vukodlacima, to je problem. Pravi vampiri, kao i svi što znaju, potekli su iz Srbije. Mislim, kao i ta čuvena naša reč, vampir, ili ti krvopija, svima je već poznata scena kako prve bračne noći naskače vampirica na svoga muža. Jaše ga celu noć, bre, jaše ga, brate. Jaše. Onako, prvo ga ugrize za vrat, sa ko zna koliko zuba. Ima bezbroj zuba, ne da ste gledali uopšte leptiricu, verovatno jeste, ako ste u Srbiji, vi ste normalan čovek ili da ste leptiricu. Svako ko gleda ovu leptiricu, očvrsne prosto, ne boji se više. Jer poenta jeste da budeš hrabar, čvrst bre, čvrst. To je poenta. Ne možda budete čvrsti, kao vaš šef. Zato su vam žene vampiri.